Pozdrav kripto drugari, dobrodošli ponovo na kanal Kriptografije. Ja sam Sale i danas bih volio prije svega da vam poželim lepe predstojeće praznike i sretan Božić svima koji ga slavite. Pa evo, stigli smo do još jednog kraja jedne stare godine, tako da kažem sad već. Pa sam danas teo jedan video još u toku ove godine, stare godine, da vam se javim i danas bi ne baš tako direktno o kriptovalutama samo da pričamo, nego globalno o finansijskom razmišljanju i stavu prema financijama. Jer na kraju krajeva baš je svejedno u šta ulažemo, bitno je da imamo jedan čvrst i istrenirani stav i odnos prema financijama, odnosno edukovano finansijsko razmišljanje. I ako pričamo o edukovanom finansijskom razmišljanju, meni lično u takvim stvarima pomažu razne knjige raznih autora koji su postigli velike finansijske uspehe, pa ih rado čitam. I jedna od omiljenih knjiga, odnosno autora koje čitam, je upravo Bogati i siromašni otac od Roberta Kiyosakija, odnosno Rich Dad Poor Dad. Možda ga ovako bolje i prepoznajete. On je na desnoj knjizi, on je sam Robert Kiyosaki. Ovo je jedna, po mom mišljenju, jako bitna i važna knjiga za sve one koji žele malo da promene stav ili razmišljanje o financijama. Moram da kažem da je knjiga jako lagana, lako razumljiva, ali ipak daje mnogo toga i zna da promeni stvarno razmišljanje i odnos prema financijama. Sad, u slučaju da neko ne poznaje ko je Robert Kiyosaki, rekao bi par reči ovako o njemu. On je rođen u jednoj američkoj porodici četvrte generacije japanskog porekla. Rođen je i odrastao je na Havajima. On je posle osnovnih studija završio vojnu akademiju i služio je u američkoj ratnoj mornarici i kao vojni pilot je učestvovao u Vijetnamskom ratu. Posle, kad je napustio mornaricu, osnovao je više preduzeća, ali se na kraju pronašao u nekretninama. Znači, njegov glavno osnovno dejstvo, tako da kažem, u finansijskom svetu se zasniva na nekretninama. Ima jako puno kuća, zgrada, hotela i svega nečega. Znači, čovjek je stvarno postigao velike stvari u finansijskom svetu. Do sada je napisao 18 knjiga koje se uglavnom sve baziraju na financijama, na temama o financijama i prodao je preko 26 miliona primjeraka. Više njegovih knjiga su mu bili na top 10 bestseller listi kod Wall Street žurnala i New York Timesa. I što bi još istakao kod njega je da je veliki ljubitelj Bitcoina i zlata. Suština njegove finansijske edukacije je ta da on pokušava da preda finansijsko znanje i sposobnost da pomoću tog znanja i ideja ljudi mogu da stvore novac. Znači, on pokušava na jedan najjednostavniji način da objasni kako je on to kroz život uspeo. Jer upravo knjiga Bogati otac i siromašni otac opisuje njegovo detinjstvo, jer njegov otac je bio jedan državni činovnik. Znači, u ovoj knjizi je kao njegov otac igrao ulogu siromašnog oca, a bogati otac je bio otac njegovog prijatelja koji je bio veliki preduzetnik i veliki investitor, od koga je on u stvari naučio te neke stvari koje je posle primenio u svom životu i postigao velike uspehe. Pošto je ova knjiga imala veliki uticaj na moje razmišljanje, izdvojio sam par rečenica i mišljenja što je po meni veoma važno da razumemo. Pa sam donao ovako par rečenica. Kaže, današnji školski sistemi se trude da nauče mlade kako oni moraju da rade za novac, a ne uče ih tome kako da barataju sa raznim finansijskim situacijama, odnosno kako bi mogli da stvore okolnosti da novac radi za njih. Drugim rečima, naši preci, mi i naša deca uče u školi zapravo kako da održavaju ovaj bolestan finansijski sistem u kome živimo.
pored gomilu nebuloza ne uče kako biti finansijski stabilan, eventualno finansijski nezavistan, nego, znači, dobro sad, naravno, ima stvari u školi koje su potrebne. Naučiti čitati, pisati, brojati i tako neke osnovne stvari. Ali ja mislim da ćete se složiti sa mnom da ako pomislimo malo šta smo sve poneli iz škole, je jako mali procenat. Znači, to svo gradivo što smo tamo učilo je u velikom delu bilo samo gubljenje vremena. Jer ništa bitno za život u stvari nismo poneli. Možda, eto, za struku smo naučili, možda, eto, nešto, sad zavisi ko je šta učio, ali nebitno, ali velika većina tog provedenog vremena tamo je otišlo u prazno, tako reći. Puno ljudi kaže da njih ne zanima novac, ali ipak 8 sati rade dnevno na radnom mestu. Siguran sam da i vi poznajete takve ljude koji ovo često govore, da je njima novac nebitno i tako dalje. To su ljudi koji jednostavno ne žele da izađu iz svoje komfortne zone, da urade nešto novo, nešto za njih neobično. Jer ljudi s time što kažu da je za njih novac nebitan, oni sebe, tako reći, opravdavaju i smiruju da su finansijski neuspešni. Dobro, ja razumem da naravno nije svakome cilj da bude finansijski uspešan i tako dalje, ali s druge strane, takvi ljudi se i najviše žale na finansije. I znam da je navika veliki gospodar, jel tako, jer lako je, kako da kažem, kada čovjek svaki dan ode na isto radno mesto, u naviknuto okruženje, sreće naviknute ljude, rade i naviknuti posao, to je s jedne strane jako udobno i komfortno. Jer tako reći čovjek to već radi iz rutine i ne mora ništa novo da uči ili da napravi neka nova naprezanja. Posle posla, jeli, dođe kući, u boljem slučaju neki ljudi još imaju neke hobije, recimo neki sport ili čitaju možda neke knjige, šta znam, ali kako ja primećujem sve više ljudi, naročito u ovim vremenima, gdje nas ograničavaju sa svih strana, sa svašta nečim. Ljudi se lako prepuste i predaju i jednostavno, eto, jedva čekaju da završe 8 sati posle da bi došli kući da pogledaju, ne znam, omiljenu seriju ili igraju neke igrice ili sve zavisi kako ko, samo eto da imaju neki oblik, da kažem, mira ili malo isključenja iz ovog ludog sveta što imamo naročito u zadnje vreme. Ali tako nam prođu decenije, dok eto dođemo do penzije, tako da kažem, ako uopšte doživimo penziju. I jeli to kažu današnji stariji ljudi koji su pred penziju da jedva čekaju da odu, jeli. Ali ko danas može da živi normalno od jedne obične penzije? Mislim, jako je malo penzionera koji žive dobro. I što se nas tiče mlađih, ovaj svet je već toliko nestabilan da, jeli, ko zna da li će biti uopšte penzije za 5-10 godina, 15 godina. Tako da, ja verujem da se na ovo ne smemo oslanjati. Pošto ljudi misle da nemaju para za uložiti, jednostavno ni ne ulažu. Pošto ne ulažu, ne mogu da steknu iskustva na području ulaganja. Znači, ovde lepo je čitati knjige o finansijama, slušati uspešne ljude koji su nešto već postigli i sve to, ali to je samo teorija. Bez prakse nema ništa. A da bi stekli praksu, moramo da počnemo da radimo to što bi želeli da postignemo ili te ciljeve što bi hteli da ostvarimo. Po mom mišljenju, ljudi greše tamo što kad čitaju ovakve uspešne ljude ili gledaju neke uspešne ljude, tačno je nebitno. Znači, ljudi koji su već dostigli velike stvari, kao recimo i Robert Kiyosaki koji je već multimilioner, gube ljudi osjećaj za realnost. Oni misle da je i on sve to stekao preko jedne noći sa malo para i bez rizika. Pa onda sve više i više možemo na YouTubeu vidjeti razne tradere i šta znam koji vam obećavaju da će vas naučiti kako da postanete bogati za veoma kratko vreme, sa malo para, sa skoro nikakvog rizika. Što je totalna nebuloza, jer to je sve samo reklama. To je jedna iluzija. Za dobar, veliki, značajan uspeh, ili za bilo kakav uspeh, bolje tako da kažem,
potreban je rad, potrebno je vreme. Na putu ka tom uspehu je velika verovatnoća da ćemo imati i više poraza, ali to je sve potrebno da bi mogli da dorastemo tom uspehu kojem težimo. Znači, to je veoma bitno da ne izgubimo osjećaj realnosti i upravo zbog toga mnogi ljudi ne počnu uopšte da se bave s nečim, ajde u našem primjeru u ulaganju, pošto kriptovalute su ulaganje u suštini. Znači, mnogo ljudi ni ne počne da ulažu u to jer misle da treba ne znam koliko para za to i da ako već nemam ne znam koliko 1000 evra da uložim, onda ne vredi ni početi, jer ko zna dokle će trajati i sve to. Znači, sve to svodi se na tome da današnji svijet je već bazira se na tome da sve bude za čas. Spremno, gotovo, uspešno, ali to ne funkcioniše tako. Mislim da smo izgubili mnogo osjećaj za realnost. Da moramo da se trudimo i da radimo kroz jedan određeni dug period da bi posle uspeli da uživamo u tom uspehu za taj rad što smo uložili pre toga. I još jedan citat što ja mislim jako važan. Nije to najvažnije koliko novca možemo da steknemo, nego je najvažnije to koliko novca umemo od toga da zadržimo. Sad ovdje je po meni najvažnije razumeti da moramo naš životni standard prilagoditi trenutnim mogućnostima. Recimo ako nemamo trenutno nikakve druge mogućnosti ili izvore sem naše plate, a želimo da postignemo nešto, onda moramo jednostavno pronaći rješenje da od te male plate uštedimo da bi imali kapital da počnemo nešto. To naravno ima svoju cenu u smislu odricanja. Recimo u mom slučaju isto tako bilo to da meni i ranije, recimo nekom je važno da ima lep telefon, dobar telefon, moderan, dobar auto, ne znam, skupu odeću, obuću i tako dalje. Ali da, to sve košta novac, jel tako? Iako mnogi kažu njima je nebitan, ali ipak, što smo i malo pre spomenuli, rade. Svaki dan rade za novac da bi mogli posle da sebi priušte nešto što ih možda usrećuje, jel tako? Ali ja verujem da je više se vredi odricati nekih stvari jedno vreme, recimo par godina, ili sve zavisi kako kome, nego čitav život provesti tako da neću da se odričem i onog malog što bi mogao sebi da priuštim, ali zato neću ni uspeti da napravim neki veći korak ka boljem životu. Znači, po meni, mene više usrećuje kada vidim da sve više novca mogu da stavim, tako reći sve više novca mogu da zaposlim, da radi za mene. Znači, baš sam namjerno rekao ovako, da ja zaposlim novac, da on radi za mene, a ne ja da radim za novac. To je igra psihologije, ali je jako važno shvatiti. I ako sve više novca zapošljavamo, tako da kažem, da radi za nas, vremenom ćemo moći sve više i trošiti, naravno, to je po meni logično, ali mnogi ljudi, trče unapred, ne mogu sebi da priušte određene stvari i zato dižu kredite, recimo. Kredite za, ne znam, auto, za telefon, za bilo šta nešto, ali to su najlošiji krediti. Ja verujem, ja i kažem da postoje i dobri krediti, jer recimo Robert Kiyosaki je isto dizao jako puno kredita, možda i dan danas diže kredite, ali on od tih para pravi još više para. Znači on ne diže kredite da bi kupovao ne znam kakav auto, da ga plaća posle ne znam koliko, i dok isplati taj auto, vrijednost auta će biti možda polovina. I on isto tako izlazi tačno u detalju u ovoj knjizi, Bogati otac, siromašni otac, da jako moramo da obratimo pažnje na naše izdatke. Jer to je prva tačka gde mi možemo da zadržimo novac. Tako je. Sad ima jedna jako zanimljiva priča što se meni jako svidela u ovoj knjizi. I siguran sam da svi znate i poznajete naravno McDonald's, restorane McDonald'sa, sigurno ste već i jeli tu hranu i bili u tim prostorijama, ali verujem da mnogi ne znate tačnu priču iza restorana McDonald's. A to je veoma zanimljiva priča i meni je dala puno motivacije.
Znači radi se o tome da McDonald's su osnovali dva brata, Richard i Maurice McDonald, ali što je veoma onako za ne poverovati, oni imaju najmanju ulogu u tome da restorane McDonald's danas poznaje ceo svet. Ključna uloga u tome što u upoznavanju McDonald'sa sa čitavim svetom je upravo ovaj treći gospodin ovde, Ray Kroc. Ray Kroc je bio jedan preduzetnik i proizvodio je između ostalih stvari i milkshake miksere. I pred osnivanja McDonald'sa, što se zvanično desilo 1955. godine, braća McDonald su naručili 1954. odjednom 6 komada ovih aparata, odnosno milkshake miksera. Posle čega je, naravno, Ray Kroc njegovo interesovanje se diglo za njima, pošto niko u to vreme nije naručio odjednom toliko aparata. Pa je odlučio da ih poseti i tako su se oni upoznali. I Ray Kroc je tada video veliki potencijal u tome što su ova dva brata učinili, odnosno osnovali u tom restoranu i kupio je pravo franchise-a od njih i otvorio jedan sopstveni McDonald's restoran u Illinoisu. Posle velikog uspeha ovog restorana odlučio je da kupi cijelu korporaciju McDonald'sa od dva brata i tako je 1961. u vrednosti od $2,7 miliona kupio od njih celokupnu korporaciju, odnosno firmu McDonald's. I počeo je da širi restorane u čitavoj Americi, a posle se počeo, naravno, kao što već danas znamo i vidimo, počeo da se širi po čitavom svetu. Što je još zanimljivo, 1974. su pozvali Ray Kroca na jedan fakultet u Teksasu i da održi jedno predavanje. I on je to predavanje počeo tako što je tamo studentima postavio jedno pitanje da šta vi mislite čime ja poslujem? I onda naravno svi studenti su se počeli glasno smejati. Kad su prestali, Ray je pitao još jednom šta mislite čime ja poslujem? I onda je jedan dečko se tamo javio i onako kroz smejanje je rekao pa ceo sve zna da vi poslujete sa hamburgerima. Tada se i Ray nasmejao i rekao je da je očekivao baš upravo ovaj odgovor. Međutim, on je rekao da, verovali ili ne, ali ja ne poslujem sa hamburgerima, već sa nekretninama. I onda je tu postala tišina i tu su počeli zapravo studenti da pažljivo slušaju šta on govori. I onda je rekao između ostalo da tajna mog uspeha je u tome što znam da je nekretnina i njen dobar položaj osnova uspeha jednog franchise-a. Onaj ko kupi pravo na njegov franchise, kupuje u stvari istovremeno njegovu nekretninu i položaj, od čega on dobija jako lep procenat. I McDonald's je danas najveći samostalni vlasnik nekretnina. U Americi i drugim zemljama širom sveta, McDonald's restorani zauzimaju najprometnije i najpopularnije položaje velikih i malih gradova. I ako pogledamo ovu sljedeću kartu sveta, možemo ustanoviti da je stvarno tako. Znači, sa više od 36.000 restorana, McDonald's je prisutan gotovo u čitavom svetu. Negde malo jače, negde malo slabije zastupljenije, ali činjenica da je prisutan na cijelom svetu. I sad naravno, možemo reći, super, šta je on to sve postigao i sve to, ali čovjek ima milione, kako ja da se poredim sa njim? I sad, upravo mislim da ovdje trebamo da pazimo da ne napravimo ponovo istu grešku, jer ponovo, ako se mi upoređujemo sa drugim ljudima, pogotovo sa uspešnim ljudima koji su ostvarili već ogromne stvari u smislu financija, onda ponovo gubimo osjećaj za realnosti. Naravno, ne žele svi da postignu ovako velike stvari, da imaju jako puno para i šta znam, moć i tako dalje, ali isto tako siguran sam da svi imamo neke želje i ciljeve. Za to nam je bitno da gledamo ovakve primjere i da učimo iz ovakvih primjera kao što je i Ray Kroc, jer on je jednostavno imao ambiciju i video je potencijal i video je ideju u nečemu. I on je to ostvario. Sad, mi moramo
po mom mišljenju, sami sebe da upoređujemo sa svojim našim sopstvenim uspesima. I recimo kad dođe, eto recimo sada je ovako kraj godine i kada se okrenemo šta smo sve ove godine uradili, da imamo taj osjećaj da smo se razvili u pozitivnom pravcu i uradili makar jedan mali korak, ali u pozitivnom pravcu. I tako možemo sami sebe da motivišemo za dalje napretke. Znači, to je bitno, po mom mišljenju, da izbegnemo da se upoređujemo sa drugim ljudima. Uvek sami sa sobom i sa našim delatnostima i našim uspesima. Mislim da je to ključ uspeha svakog pojedinca. Sad, naravno, šta nas sve može da sprečava u tome da mi pokrenemo nešto, da se počnemo baviti sa nečim novim ili da izađemo iz naše komfortne zone. Tu ima jako puno stvari koji utiču na nas. Evo recimo strah, nesigurnost, neuspeh, ograničenost, neizvesnost. Ovo su samo nekoliko od osjećanja koji nas svaki dan bombarduju. Pogotovo u zadnje vreme. I to uglavnom, po mom mišljenju, prvi izvor ovoga svega su medije. Medije su glavni uzrok negativnosti. I ovo nije slučajno. Ja verujem da postoje ljudi koji su na jednom određenom nivou, jer znamo da veliki novac u svetu, moć i tako dalje, leži u rukama jako malog broja ljudi. I njima naravno nije u koristi da mi, obični mali ljudi, dostižemo lepe i velike uspehe u finansijskom smislu. Jer bi oni onda gubili na toj kontroli, na toj moći. Ovo nije sad neka teorija zavere ili tako dalje, ali verujem ako i vi malo zastanete u ovom prebrzanom svetu i razmislite malo šta se sve događa i zašto, onda moćete ustanoviti da ima neke istine o ovome što govorim. Ali uprkos svim ovim preprekama, problemima i svim ovim negativnim osjećajima s čime nas bombarduju svaki dan, ja verujem da uprkos tome moramo da skupimo hrabrosti i da izađemo iz naše komfortne zone. I da počnemo da se bavimo s nečim i da probamo da gradimo nešto što će nama i našoj porodici doneti dobro i pozitivno. Mnogi ljudi nemaju ideju šta i kako bi mogli da učine, da imaju bolju finansijsku situaciju. Naravno ima i drugih bitnih područja u životu, ali ja stavljam to na finansije jer na kraju krajeva ovo je kanal za kriptovalute, to je za finansije. I zato sam i pokrenuo ovaj kanal sa idejom da probam da pomognem ljudima koji bi nešto pokrenuli, uradili, ali ne znaju šta i kako. Ja želim da pokažem prilike u kripto svetu jer ja sam ovdje već postigao lepe uspehe i pošto sam ja mogao to da ostvarim, siguran sam da bilo ko od nas može isto to. Pogotovo ako stvorimo ovdje jednu grupu, jedan community gdje se možemo uzajamno pomagati, iskustva razmenjivati i tako dalje i zajednički izgraditi lepa pasivna primanja. Sa ovom nekom idejom sam ja pokrenuo sve ovo i nadam se da ću naći vašu podršku u svemu ovome, vremenom naravno, i da ćemo moći lepo da surađujemo i da sagradimo jedan, tako da kažem, kanal ili most da bi mogli da se pomažemo uzajamno. Voleo bi da završim ovaj video s jednim citatom koji isto jako volim i koji ja mislim da ako ga čovjek razume u suštini da je velika istina. A to je sljedeće. Ko se bori može da izgubi, ali ko se ne bori već je izgubio. Tako da, eto, drugari, želeo bi s ovim rečima da se pozdravim od vas. Želim vam još jednom lepe, mirne, sretne praznike, pa se onda vidimo u jednom sljedećem videu. Pozdrav drugari!